snimala odavno vlog. Tako da ovdje sam malo snimila grad, to jest pogled na grad. Dok sam bila u šetnji, bila sam malo na moru taj dan. Ovdje sam vam pokazala, stigla su mi 2 paketa. Jedan je od plemenitih ulja i to sam verovatno već snimila i objavila. A drugi je paket koji sam naručila na M-Fashionu. Patike su u pitanju. Inače nisam neki ljubitelj Guess marke, međutim patike su mi se baš svidjele, a bile su i na velikom popustu, tako da sam ih naručila. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđaju, meni su baš lepe, baš su u mom fazonu. Uzela sam ovu za čokoladu, to je nešto novo, bar koliko ja mislim. I nešto, da vidimo kakvo je, probat ćemo. Ovdje sam vam snimila recept za bolognese koje pravim. I inače sve sam snimila mikrofonom. Ne pitajte me, uplala sam se tu u kablove, međutim zvuk je bio, to jest bio mi je podešen eho na mikrofonu i to je tako odsvanjalo da sam ipak morala da odradim ovaj voiceover. Ništa u suštini, pravila sam malu porciju, to jest za 2 osobe. Jedan mali luk sam isekla, inače koristim običan, međutim sad sam imala ovaj. Nema neke razlike. Zatim dodajem malo mlevnog mesa. Ne znam koliko je ovdje imalo, međutim nije neka velika količina. I to se dobro uprži sa lukom. Pišite mi u komentarima koliko imate preporuku za neki proizvod za čišćenje ove ravne ploče. Imam neke naslage na ploči koje ne mogu da skinem ni sa čim osim sa onim nožićem za ravnu ploču. Međutim, ja sam taj nožić negdje izgubila, morat ću da kupim novi. Ali ipak svakako pišite mi neki proizvod, onako dobar, proveren, koji koristite za čišćenje ploče. Dodala sam malo soli, ne puno zato što dodajem i vegete kasnije. Zatim jedan ovaj paradajz sa bociljkom i origanom, jer tako mi je lakše, onda ne dodajem nikakve začine. Zatim dodajem jednu kašičicu šećera. Da, dobro ste čuli, šećera. Ako niste znali, šećer neutrališe onu kiselinu koju ima paradajz. Tako da bolognese budu preukusne, mnogo ukusnije. I dodala sam malo vegete.
dam šansu i nekim drugim olovkama, pa sam uzela ovu, čekajte, uzela sam ovu Golden Rose 223 i ovu olovku sam imala ranije, koristila sam je, međutim nekako meni je ova olovka previše narančasta, previše narančastog podtona mi ima, tako da ne znam, nije u mom fazonu, međutim ko voli, olovka je odlična, ali zato ova u pitanju je Bella London u nijansi 113 i evo sad vidim upravo ovdje da piše da je vodootporna. Ova olovka mi je otkriće i ona jeste malo toplijeg podtona, više nego što bi se meni svidelo, međutim ova olovka je odlična za precrtavanje. Sa ovom olovkom može mnogo lepo da se radi. Ko voli da malo jače precrta usne, nekako je neprimetna, može baš dobro da se radi sa njom, tako da preporuka još u kombinaciji sa nekim dobrim karminom, odlična preporuka, znači Bella London 113, odlična olovka. I šta sam htjela još da vam pokažem, ja generalno balene dezodoran se nešto i ne kupujem, mislim da nisu dovoljno jaki, ali ovaj sam uzela zbog naravno mirisa vanile i kokosa. Ovi su bez aluminijuma i ja uglavnom sa ovim prskam garderobu, kosu ili tako nešto. Miris mi je stvarno prelep i morala sam da ga uzmem, međutim ono što mi je oduševilo zapravo jeste ovaj 5 u 1. Ja sam uzela, eto, hajde, kad sam bila već tu u tom redu, rekao hajde da uzmem i ja sam se stvarno baš iznenadila, zato što ovaj dezodorans stvarno radi posao, dovoljno dobro štiti, u rangu mi je sa ostalim dezodoransima, kao što su, ne znam, Dove, Rexona, a cena je smešna, duplo jeftinija, ako ne i 3 puta jeftinija. Mislim da su ovi dezodoransi 150-160 dinara. Naravno, ovaj ima aluminijuma za razliku od ovih koji nemaju i verovatno je to razlog zato što je on bolji od ovih u smislu da bolje rade posao. To je jeftinija varijanta, a odlično radi posao, tako da preporuka. Ovdje stoji moja šminka koju koristim svakog dana i da, ovdje sam stavila ove proizvode koje sam dobila od plemenitih ulja, ovaj mus i ovaj, kako se zove, buter, da mi budu na dohvat ruke, da bih što češće koristila, jer ih testiram i vrlo brzo ću vam verovatno javiti utiske. Evo ovako, samo da vam pokažem ove 3 olovke. Prva je Golden Rose 212, onda Golden Rose 223 i na kraju ova Bella London. Vidite da je Golden Rose dosta onako hladnija, sivkastija u odnosu